Ok, ovo snima. Naravno, po običaju sam zaboravio gde mi je telefon, to jest sat. To jest bilo šta drugo. Čekajte, polako, sat, klik, klik, štoperica, klik, evo ga. Vreme počinje, ali kad se sa mnom ne mislite na vreme, to će da traje. Invertor. Dakle, 5 časova pre kraja počinjemo poslednju temu, vaš poslednji zadatak, to su invertori. Međutim, to izgleda kao dramski zaplet, očekujete 1/4 predmeta da su invertori, nisu. Dakle, sve već što treba da bude obrađeno, obrađeno. Šta su invertori? Invertori nisu kolo iz digitalne elektronike. Ovo je energetska elektronika, to vam je još ljuće pajser zona nego što je analogna elektronika, dakle, to ništa nije fino, ništa nije soft, ovde je sve grubo. Dakle, invertori su vam ne to, nego su DC-AC konvertori. I to mi je glavna namera. E sad, kako ćete napraviti invertor? Dakle, kako ćete od jednosmernog napona, evo ga ovde jednosmerni napon, V-in, da napravite neizmenični napon? Ok, ja treba da napravim neizmenični napon. Ja ću sada da promenim predavanje. Dakle, imate skript iz invertora koje su korišćene, kako kod nas, tako i u inostranstvu, ali koliko god da su na srpskom, ali moji studenti Vasić je to nešto koristio, malo ćemo da promenimo stvari. Kako ćemo da promenimo stvari da bi bilo brže? Počet ćemo sa bidirekcionim DC-DC konvertorom. Dakle, bidirekcioni DC-DC konvertor. Vidite koliko vremena treba da se napiše nešto bez veze. Dakle, šta je DC-DC konvertor koji je bidirekcioni? Ja ću da uzmem i da napravim DC-DC konvertor koji je buck. Dakle, to je sinhroni buck i taj sinhroni buck će izgledati ovako. Ovde je buck imao prekidač. I ovdje imamo diodu. Ovdje ću malo da pustim prostora. I ovdje je bila struja potrošnje. Ta struja potrošnje je bila i out. Ja ću sad da je zovem i out kao malo slovo. Zašto? Zato što i out više ne ograničava da bude pozitivno ili negativno. Dakle, za pozitivno i out imam S1, D1. Okay? Međutim, ako hoću da taj i out vratim energiju nazad u V-in, dakle da ima suprotan smer, ja moram da obezbedim put struje za suprotan smer. Kako će ići put struje za suprotan smer? Ovde ću da stavim drugu diodu i ovde ću da stavim drugi prekidač. Tako. To će biti S2 i ovde će biti D2. I u ovu stranu, dakle, za i out veće od nule, vi imate buck konvertor, a za i out koji je manji od nule, ovo se ponaša kao boost konvertor. Ok? To je to. Polako. Šta je ovde V-out? Plus, minus, ovo će biti V-out. Kako upravljate prekidačima S2 i S1? Šta možemo da uradimo? Hajde da vidimo sad šta će se desi sa naponom koji je V-out. Dakle, ovako. S1, S2, neka bude i out, direkcija, smer i out, i ovde neka bude V-out, direkcija od direction. Okay? I sad imate 0, 0, i sad vidite šta je ovo, i out može da bude različito. Zato ćemo malo sada da promenimo ovu tabelu. I out može da bude pozitivno, i out može da bude negativno. Ali ja neću da dupliram tabelu, nego ću da napišem samo ovako. Slučaj i out veći od nule, i out manje od nule, a to su podslučajevi za v out. Ja ću da pišem koliko je v out za 2 podslučaja. Ok? Got the point? Dakle, pišem V-out za slučaj kad je I-out veća od nule i kad je I-out manje od nule. To će mi samo u jednom slučaju biti potrebno. Dakle, 0, 0, isključen prekidač, isključen prekidač. I-out veća od nule, koliko je V-out? Vodi dioda D1, tako, pa je V-out jednako nuli. A ako je I-out manje od nule, ta struja mora negde da prođe. Proći će kroz diodu D2 i onda će biti V-in. Dakle, ovde u zagradi mogu da označim, čekajte, pošto je jedino tu bitno, pa ću malo da promenim tabelu. Dakle, ovo je sad online pisanje belažaka. Dakle, kada je i out veći od nule, to će biti nula. Zašto? Zato što će da vodi dioda D1. Kada je i out manje od nule, to će da bude V-in i vodit će dioda D2. Pošto prekidači ne vode, struja se zatvara kroz dioda. Znači. Ako vodi prekidač S1, dioda D1 je zatvorena, inverzno polarisana, zna se tačno njen napon.
S2 ne sme da vodi, naravno, dakle, ovdje će da bude 1-0, dakle, mi smo baš ispoštovali osnovne računarske tehnike i njihove kombinacione tabela po redosledu, ali tako sam počeo da pričam, pa ću tako i da završim. Dakle, ako je S1 uključeno, koliko je V-out? V-out je, bez obzira na to šta je, delen inverzno polarisano, i sad, šta će da bude? V-out će da bude, u slučaju da je I-out veći od 0, bit će V-in. Okay? I tad će ta struja da ide kroz S1. A ako je I-out negativno, ako S1 neće da provodi struju u suprotnu stranu, prolazi će kroz diodu D2. Dakle, D2 i opet će biti V-in. Okay? To mi je jedno potpuno kontrolisano stanje. Dakle, bez obzira na smer struje, imate da je V-in napon na izlazu. Sljedeća kombinacija je 0-1. Dakle, mogu sam tu da napišem pre da bih ispoštovao osnove računarske tehnike, međutim nisam siguran da baš želim da poštujem osnove računarske tehnike, nije važno. I sada mi je uključen prekidač S2. S2, kad je uključen, mi definitivno gasi diodu D2. Dakle, dioda D2 nema nikakve šanse da vodi. I onda, ako je I-out veći od 0, to će da ide kroz D1, ako S2 neće da vodi na gore struje. Dakle, vodit će dioda D1 i napon će biti 0. A ako je I-out negativno, dakle ide u ovu stranu, to će ići kroz S2. Dakle, opet će biti 0 i ići će kroz S2. I ostala je još jedna kombinacija koju vam ne bih savjetovao da probate, 1-1. Ako uključite jedan i drugi prekidač, vi ste kratko spojili napon V-in i napravili ste vatromet, dakle bum bum. I šta ovo znači? Ova tabela kaže da ja mogu da napravim jedan deo invertorskog lega. Dakle, ovo se zove jedan invertorski leg. Doduše, on se obično ne crta tako, nego se crta malo drugačije, poslije ću ga nacrtati kako je uobičajeno crtanje. I vidite da u slučaju da imate 1-0 kombinaciju, imate da vam je V-in izlazni napon. Dakle, ovo je stanje koje je potencijalno interesantno, zato što bez obzira na struju potrošača imate napon V-in. I drugo stanje koje je interesantno jeste kad imate 0, ali bez obzira na smer struju potrošača. Ovo stanje nije potpuno kontrolisano jer vam od smera struje potrošača zavisi koliki je napon. Dakle, tu vam, što mi kažemo, izlazni napon landara. Dakle, može da bude pozitivan, može da bude V-in, može da bude 0, u zavisnosti od smera struje. Dakle, ja ne kontrolišem to. Kontroliše napon izlazna struja. Nisam siguran da to želim. Ova dva stanja želim. Ovo stanje S1, S2 mi definitivno ne odgovara. Stanje 1-1 definitivno ne smijem ni da pomislim jer ću da napravim šlus. Pa će da mi pukne ili most, što je najverovatnije, ili će da mi pukne izvor za napajanje. Ok, to je to. Dakle, šta nama odgovara za kontrolu? Nama odgovara za upravljanje da je S2 jednako S1 ne. I tada imam potpuno kontrolisano stanje. I to vam je jedan invertorski leg, ili kako ću ja to zvati, stub invertora. Zašto zovem stub invertora? Da mi ne bi napadali zbog terminologije, i to se obično označava na ovaj način. Evo ga, ovo će biti S2 i ovdje će biti njegova antiparalelna dioda. Okay. I sad ta njegova antiparalelna dioda je bila označena kao S1 da bih vam pokazao šta je bak, a šta je boost. Obično se ne označava tako, nego ovo bude D2, a ovo gore bude dioda D1. Dakle, uzmem ovo, pa preimenujem u D1 da bi svaki prekidač imao svoju istoimenu diodu. To u prevodu znači da svaka dioda menja svoju oznaku. D1 će da postane D2, D2 će da postane D1, D2 će da postane D1 i na još jednom mjestu imam, evo ga ovdje, na D1 će da postane D2. I na taj način smo dobili jedan invertorski lag. Dakle, ovo ćemo da zovemo stub invertora, odnosno kako se to na engleskom zove inverter lag. Dakle, taj inverter lag nam je osnov cijele priče. I sad ja kažem, ograničavam se na ova dva stanja. I ovo prvo stanje, kada imam da je V out jednako V in, će da traje tokom D puta TS. Ovo D će biti duty ratio koji će biti promenljiv. A ovo drugo stanje će da traje tokom D prim puta TS. Dakle, to je to. S druge strane, ako imam te dve kombinacije,
Mene interesuje koliko je i-in. Ok. Koliko je i-in? Nažalost, nisam odvojio za to kolonu. Evo je ovde, i-in. Da dodamo jednu kolonu, to ćemo u nekim drugim predavanjima, u nekoj knjizi koja će da nastane jednog dana, najverovatnije nikad, dodamo kako izgleda i-in. E sad, i-in u ovom, dakle, ovako, i-in. I-in. Dakle, nemam potrebe da razdvajam slučajeve tu. Zašto? Zato što me ovaj prvi slučaj neće interesovati. Dakle, koliko će mi biti kada je i out veći od nula, kad mi vodi dio da je D2? I in će biti nula, a u drugom slučaju će mi i in biti i out. U ovom slučaju, kad imate V in, jel kroz D1, jel kroz D2, imate i out. U ovom slučaju, kad imate nulu, jel kroz D2, jel kroz S2, imate nulu. I ovaj slučaj će da eksplodira, pa će da eksplodira. Ovaj slučaj me ne interesuje, prema tome nemam potrebe da razdvajam kada je plus i kada je minus ta struja. Dakle, mislim, I mean, i out, kako je, da li plus ili minus, evo da vratim ono što sam obrisao, dakle, to je to. Te s toga su mi bitna ova jednačina. Dakle, ja sada ovo ucrvenjujem, to je slučaj kada mi je uključen gornji prekidač i ovo uplavljujem za slučaj kada mi je uključen donji prekidač. Ok, cute. I što me interesuje, sad vidite punu moć averaginga, circuit averaging koji sam za vas detaljno pričao ove godine po Gene Westerovom. Već sad uradim circuit averaging i šta će mi kaže circuit averaging? Circuit averaging će mi kaže da je V out srednje jednako 1 sa TS puta DTS puta ovo je D puta TS, dakle ovo D nije diferencijalno. D puta TS puta, dakle kao što vidite, kao što je ovde napisano, puta V in. Plus D prim TS puta 0. Ovo je jedan lep proizvod koji volim da računam. TS i TS će da se skrate, dakle to je jednako D puta V in. A koliko je i in srednje? I in srednje je jednako 1 sa TS, što je DTS puta hop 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 i out plus D prim TS puta 0, što je jednako D puta i out. Ok, super. Dakle, ja sad imam model za srednje vrednosti invertorskog leka, a taj model je potpuno ista stvar kao za buck konverter. Dakle, kako izgleda taj model? Hop hop, ovde sam zakačio V in, onda ovde iz tog V ina vučem struju, ta struja mi je, čekajte da izvučem ovde jednačinu, D puta i out. A na izlazu pravim napon, taj napon će da mi bude, evo ga ovde da napišem, D puta V in. A izlazna struja će da bude zakačena ovde i out. I tu će biti plus minus V out. Dakle, šta vam je to? To mi je potpuno isto kao da sam nacrtao ovo. Ovde jedan kalem, ovde drugi kalem. Ti kalemovi su vezani za istu masu. Hop, hop, tačka, tačka, 1 prema D. Ok? Cute? To je to. To smo završili. Dakle, circuit averaging, dakle, usrednjeni model buck konvertora, evo ga opet na delu, ovaj put kod uvoda u invertor. Šta ovo znači? Zašto sam ja napisao malo slovo D? Zato što hoću napravim nizmeničnu struju, nizmeničan napon. Ja menjanjem D mogu da menjam D puta V in. I V out mi je D puta V in, dakle ako je D promenljivo, V out je promenljivo. Šta je problem? Problem je što mi se duty ratio nalazi između 0 i 1. I ovo moram na neki način da rešim jer ja hoću da dobijem čist nizmenični napon, na primer sinusoidu. Ok. Da bi ja dobio sinusoidu, šta ću da uradim? Pa ja ću da uzmem da povežem dva ovakva konvertora. Kad uzmem i povežem dva ovakva konvertora, dobit ću ovakvu skalomeriju. Dakle, ovo je nov način kako to predajem. Evo ga ovde vidim. Hop. Hop. I sad da vidimo kako će to da izgleda. Prvo ću ovde da napravim jednu odvojnicu koja će da se zove i in 1. Ok? I onda ću ovde da stavim prvi prekidač, pa drugi prekidač, pa ovde prvu diodu,
pa ovde drugu diodu, spojnicu, spojnicu, i ovde će biti plus 2 auta. A onda ću ovde da spustim i in 2, i onda ću da stavim prvi prekidač, pa drugi prekidač, pa ću ovde da spustim jednu diodu, pa ću ovde da spustim drugu diodu. Vi ne vidite šta ja crtam, a to i nije od značaja ako ću da brišem. Obično ovaj ćoškić da bih obrisao jednu tačku, to je to. Ovo uzmem i spojim. I ovde mi bude minus, ovde je V out. I tu mi dođe potrošač koji je I out. A? Okay. I sada da krstimo šta je kako. S1, S2, D1, D2, nije D. Ja opet imam fazno prednjačenje u pisanju u odnosu na govor. Dakle, ovo će biti S3, S4, D3, D4. Kako mi rade invertori? Rade mi tako što je S2 jednako S1 komplement i tako što će S4 da bude jednako S3 komplement. I to je sve što sam pretpostavio za sada. Posle ću da pretpostavim još nešto. Ali za sada kažem, to je to. Ok, cute. I do čega to dovodi? Ovaj napon ovde ću da zovem V plus. A ovaj napon ovde ću da zovem V minus. Ok? Dakle, imate V plus i V minus koji su označeni. I šta ću da radim dalje? Svešću celu stvar na prethodni slučaj. A prethodni slučaj kaže koliko mi je V plus. E, vidite, ovaj leg ću da drajvujem sa D1, a ovaj ću da drajvujem sa D2. Znači, V plus je jednako D1 puta Vi. Koliko će da bude V minus? V minus će da bude jednako D2 puta Vi. Ok, koristim ovaj blok, iskopirao sam ga još jedno, i sad imam V plus, imam V minus. Koliko mi je V out? V out je jednako V plus minus V minus. Dakle, to je jednako D1 minus D2 puta Vi. Ok? To je to. A šta se događa sa strujama? I in 1 je jednako D1 puta I out. I in 2 je jednako D2 puta I out. Odakle to? Pa iz ove jednačine ovde. Dakle, sad to samo kopiram još jedno. I onda mi je I in, dakle, ovo ovde će biti I in. I in je zbir te dve struje. Dakle, I in jednako E, cute. Pazite ovo, greška I in 2. U koju stranu ide I out? U suprotnu u odnosu na ovu sliku. Dakle, ovde mi je u jednačini po I2 fali minus. Kažem da predajem prvi put to. Dakle, minus na ovaj način. D2 i out. Dakle, koliko će I in da bude? D1 minus D2. D1 minus D2 puta I out. Ha? Je li nešto poznato? Dakle, sve se vratilo na staro. D1 minus D2, D1 minus D2, V in i out. Super. Sve se slaže. I kako sada mogu da predstavim ovu napravu? Mogu da je predstavim na sledeći način. Sad, šta je vezano na masu od transformatora, neću znati. Je li tako? Dakle, čas je vezano ovo na masu, čas je ovo vezano na masu. Dakle, ja ću sad da abstrahujem to. I da obrišem ovu masu. Okay? Zato što više nisam baš načisto kad je šta vezano, kad je ovo minus dole, kad je plus dole. Zato ću to da ostavim da visi u vazduh, mi kažem to je raspadnut graf i neću ništa da govorim o tome. Međutim, kolika je ovde napon? Taj napon je D1 minus D2 Vi. D1 minus D2 puta Vi. A kolika je ova struja? Čekajte da izvučem. Struja je D1 minus D2 puta I out. Ok? I kako mogu da predstavim moj inverter, mogu da ga predstavim ovako, plus minus V in, ovako, plus minus I out, I out stalno pišem malim slovom, pošto će to na kraju biti neizmenična struja, i ovo će biti tap tap 1, a ovde će biti D1 minus D2. Hm? Lepo. Eto smo uradili. Dakle, gde mi je D? D
odnosno D1, odnosno D2. Svi se nalaze između 0 i 1. Ako je D2 1, a D1 0, to je minus V1. Ako je D1 1, a D2 0, to je plus V1. Dakle, evo kako sam na jeftinu foru dobio neznanični napad. Ha? Dobro što se? Ne može se kaži. E sad kad smo to završili, idemo sledeći korak. Ja na ovaj način mogu sad da imam dve upravljačke promenljive. Da mi to treba? I mogu da kažem sledeću stvar. Da mi je D2 jednako D1 prim. Ja mogu da kažem ovako. Da mi je D2 jednako 1 minus D1, što je jednako 1 minus D. Ok? Dakle, D1 će da bude jednako D. Dakle, definišem da je D1 jednako D. I da je D2, ja ga proglasim, jednako 1 minus D. Ok? Šta sam time uradio? Time sam vezao D1 i D2. I sad više nemam dva stepena slobode, imam samo jedan stepen slobode. Ok? Ako imam jedan stepen slobode, do čega će to da dovede? Koliko mi je D1 minus D2? D1 minus D2 je D minus 1 minus D, što je jednako 2D minus 1. To je to. Okay. 2D minus 1. To u prevodu znači, ovo pišem, koristimo prednost tabule, ovo pišem i ovo obrišem. Dakle, imam samo jednu promenljivu koja mi je bitna. Dakle, ovde će biti 2D minus 1 i ovde će biti 2D minus 1. To je to. Ovo Vin, pardon, može ovo veliko, da, Vin da bude veliko V. Jer je konstantan napon, DC je napon, u svakom slučaju. Vin. I sad, do čega to dovodi? Dovodi do toga da sam sa ovom napravom, sa vezivanjem D1 i D2, postigao novi prenosni odnos koji niste imali do sada. Dakle, to su kao dva baka da imate. Da, ja čekam da se ovo obriše, to će da traje. Zato pauza za brisanje kamere. Ok, nastavljamo. Dakle, nastava kaže, obrisana je tabla, je to hemijski, tako da je pristojno obrisana. Gde se nalazimo? 2D minus 1. Okay. Vertikalna crta, 2D minus 1. To je funkcija od D, tu ćete se složiti, ovde je D. 0, 1. To je range u kome je D. Ako je D jednako 0, 2 puta 0 minus 1, to je minus 1. Ako je D jednako 1, 2 minus 1 je 1. Jedna tačka, druga tačka. Ako je D jednako 1 polovina, 2 puta 1 polovina, dajde znak. Evo kako izgleda funkcija 2D minus 1. Dakle, kao što vidite, invertore, koji su naša poslednja tema, smo sveli na dva DC-DC konvertora, dva baka. A ti bakovi su to i boostovi, zavisi od toga koji je smer struje i auto. Dakle, imate bidirekcioni konvertor, može da vodi snagu u jednu stranu i u drugu stranu, i sve smo završili, sveli smo na prethodni slučaj. I sad, šta hoću? Recimo, ja hoću da mi je Vout jednako Vm, i to Vout srednje, jer trenutne vrednosti Vouta, šta mogu da bude, to ću da vam napišem kasnije, Vm puta, šta puta sinus omega 0 t. Neka bude sinus, možda bude i kosinus, šta god hoćete, sa svim sve jedno. Posle ćemo da uvedemo fazarski račun. A šta je to? To Vout srednje je po napravi koje pravi Vout jednako 2d minus 1 puta Vin. Ovo Vin je veliko slovo V. Čekajte da napišem to lepo da izgleda da liči na nešto. Evo ga. Veliko Vin. Kad izjednačimo to, dobijemo da je 2D minus 1 jednako Vm kroz Vin sinus omega 0 t. Odnosno, da vam je D jednako 1 polovina od 1 plus Vm sa V in puta sinus omega 0 t. Dakle, u kom opsegu mi se nalazi Vm? Amplituda generisanog napona mi je 2D minus 1 puta V in. 2D minus 1 između 1 i minus 1. Između minus 1 i 1. Prema tome, Vm mora da se nalazi po modulu,
obično smo pretpostavili da je nešto pozitivno, baš me briga, možda bude negativno, mora da bude ispod, manje ili jednako obeinu. I to je ono što ja dobijam ako radim regularnu, ne teram modulator za sićenje. Šta znači terati modulator za sićenje je jedna od kasnijih stvari koju ću nakrado da pričam. Dakle, imate kako izgleda duty ratio i kako duty ratio treba da upravlja ovim lekom i ovim lekom. Ok, to je to. Šta vi znate? Da je D1 jednako D, da je D2 jednako 1 minus D. Kako možete da upravljate time? Možete da upravljate na dva načina, odnosno možete na beskonačan način, ali dva su karakteristična. Jedan od načina je spregnuto upravljanje stubovima, a drugi je nezavisno upravljanje stubovima. Ajde vidimo šta je šta. Dakle, kakve su vam kombinacije ako znate koliki je duty ratio, ali ne znate kada koji uključujete? Šta više, vi možete u opštem slučaju da ovo svičujete sa jednom prekidačkom frekvencijom, ovo sa drugom. Ovaj stup. Naravno, to niko normalno neće da radi, jer nema nikakav razlog to da radi, samo komplikuje račun i komplikuje realizaciju. Ali u svakom slučaju to je teorijska mogućnost. Ok. I koje su mi mogućnosti? Imam S1 i S2. Koliko bita mi kontroliše stanje ova dva? Samo jedan. Zato što je S2 jednako S1 ne. A S4 mi je jednako S3 ne. Prema tome ja imam bit za S1 i imam bit za S3. Ok. I šta mogu da kažem ovako? Ovo mi je S1, ovo mi je S3. Važi. Koliki su mi kako mi je stanje ostalih prekidača, čekajte da napišem i to. Dakle, S1 je S2 kompletno. A gde mi je ovo S2 zapravo zavisno promenljiva, a S3 mi je jednako S4 komplement. I sad imam kombinacije koje mogu da izvrtim. Ajde da ispoštujemo jednom osnovne računarske tehnike. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. I ovde će mi sve četiri kombinacije biti dozvoljene. Ja da vidim kako mi izgleda V out i kako mi izgleda I in u tom slučaju. I in. Jedan, dva, tri. Nula, nula. S1 isključen vodi donji prekidač. Plus na nuli. S3 isključen vodi donji prekidač. V out 0. Koliko je I out? Zatvara se u zavisnosti od smera ili kroz prekidač I diodu D2 ili kroz diodu D4 prekidač S2. Onda da vidimo šta je sa 0,1. S3 je na 1, S2 je na 0, ali je S1 na... Čekaj ovako, S1 je na 0. Koliko je V out? S3 je uključen, evo ga. S1 je isključen. Dakle, to je minus V in. Šta je sa strujom? Dakle, struja I out se upucava ovde. Dakle, to je minus I in. Dakle, pogledajte kako I out ide u I in. Dakle, nije minus I in, nego je minus I out. Jer I in izražava u funkciji I out, a ne obrnuto. Ok? To je to. Ovde nemam ništa, dakle, jednostavno, kroz diodu D3 i kroz, recimo, diodu D2, ako je struja pozitivna, imam negativna. Ako je struja I out negativna, to će prolaziti kroz S3 i kroz S2. Ok, to je to. Sljedeća stvar je situacija kada S1 vodi, a S3 ne vodi, dakle vodi S4. Koliki je V out? V in plus V in. Šta je sa I in? I in je, evo ga, preko S1, pozitivna struja, I out je jednako I in i zatvara se kroz S4, dakle plus I out. I imamo poslednju situaciju kada su mi S1 i S3 uključeni. Dakle, zakačena su oba porta, oba terminala vašeg izlaza na gornji bar, na pozitivan bar, prema tome imate dV out 0. Šta se događa sa strujom? Ako je pozitivna, vrteće se ovako. Ako je negativna, vrteće se kroz diodu D1 i kroz S3. Dakle, ovako će da prolazi struja. Prema tome, opet nula. Okay. E sad, imate dve nule. Imate negativnu i pozitivnu verziju izlaznog napona i ulazne struje. Ok, to je to. Šta ćemo sada da radimo? Dakle, vi možete da kažete sledeće. Ja mogu da napravim
da je D2 jednako 1 minus D na sledeći način. Mogu da kažem da mi je S2 jednako S1 komplement. Ali isto tako mogu da kažem da mi je S3 jednako S1 komplement i da mi je onda S4, koje je S3 komplement, jednako S1. I u tom slučaju ja imam samo jedan bit koji mi kontroliše stanje invertora. Dakle, ja mogu da kažem sledeće. Ja mogu da kažem, imam S1, može da bude 0, može da bude 1. U tom slučaju, koliko mi je V out, koliko mi je I in. Ako je S1 0, onda mi je S2 1, što me ne interesuje, i S3 mi je jednako 1. Dakle, imam 0, 1, minus V in, čekajte da vidimo, i ovde minus I out. I druga kombinacija, koja mi kaže S1 je uključen. S1 da, S3 ne. Dakle, šta imam? S1, S3, plus V in, plus V in. I plus V, plus I out. Dakle, imam jedan način upravljanja gde mi se pojavljuju trenutne vrednosti ulazne struje izlaznog napona koji su nula. I imam moguće izlazne napone. Dakle, moguće vrednosti za V out su mi u jednom slučaju V in, nula, i minus V in. I to je ovaj slučaj prvi. Dakle, to je takozvani crveni slučaj. Mogu da imam nulu, tu nulu imam ovde i ovde. Mogu da imam minus i mogu da imam plus. I imam plavi slučaj kada mi se nule ne javljaju. Dakle, minus, evo ga minus, i imam slučaj plus, evo ga slučaj plus. Ali mi se nula ne događa. Ovo drugo ću zvati spregnuto upravljanje stubovima, spregnuto. Upravljanje stubovima, a ovo gore ću zvati nezavisno upravljanje stubovima. Pitanje se postavlja, a odakle meni dođe D koje se formira na ovaj način? To je pitanje za drugu tablu. A da bismo dobili drugu tablu, moramo da je obrišemo. Pauza za brisanje druge table. Ok, opet hemijski obrisana tabla, dakle sad se još uvek malko suši. Uključim ja štopericu i za ostalo vreme ne izlazimo. Moje pitanje je kako ja dobijam D od T koji zavisi ovako. Dakle, ovo D vam je zapravo D od T, zavisi od vremena. Kako ja to dobijem? E sad ja ne znam da li sam ja vam to pričao na analognoj elektronici ili ne, ali dobija se jednostavno. Stavite jedan komparator. I ovde stavite V malo M, to je modulišući napon. A ovde, na minus, stavite napon oscilatora V os c. I sad ćemo da ih nacrtamo. A ovo ovde će vam biti šta? Ovde će vam biti stanje prekidača, na primer S1. Okay. Dakle, imate jedan komparator na koji dovedete modulišući napon i dovedete napon oscilatora. To je napon oscilatora trougla. Ja ću taj trougolni napon da vam nacrtam i da vam nacrtam Vm koji se ne menja mnogo u okviru jedne periode trougolnog napona. Evo nas ovako, otprilike izgleda. Klik, ovako. Ovo će biti vreme T, ovde će biti Ts. I to je to. Dakle, ovo je Ts. To Ts vam je mnogo manje nego perioda napona Vm. Vm ima periodu T0, i vi imate da vam je T0 mnogo veće od Ts. Prema tome, Vm neće u okviru jedne periode prekidanja mnogo da se promeni. Ovo ovde će biti veliko Vm. To veliko Vm je jedno nedosledno označavanje, a to vam je amplituda oscilatora. Dakle, on se kreće od velikog Vm do minus Vm. Dakle, kad krenete od ozgo na dole, to će biti od plus Vm do minus Vm. Čekajte, ovde sam nacrtao nivo i minus, pa evo ga ovako, minus Vm. I evo da izvučemo liniju da izgleda jednako. Dakle, oscilatorski napon će da izgleda ovako.
i to je VOSC. A napon modulatora će da izgleda, modulišući napon, pardon, ne napon modulatora, će da izgleda ovako. To će biti malo VM. Velika je razlika između malog VM i velikog VM. I šta ćemo da uočimo sada? Uočit ćemo dva trougla. Jedan će biti sjajan trougao, koji će biti mali trougao, ovaj ovdje. To ne znam da li sam vam pričao na analognoj elektronici, nekoj generaciji pričam, nekoj ne. Nikad nema vremena ni na analognoj, ni na energetskoj. Ljubičasti trougao je veliki trougao, ali brzo ćemo sada da prođemo kroz to, ako niste slušali, to je to. Kakvi su ovi trouglovi? To su slični trouglovi. Ako su slični trouglovi, koliko je ovaj spen ovdje? Ovdje je nula. Ovdje vam je TS. Hajde vidimo šta se događa sa izlazom. Izlaz. Evo ga. T, TS, nula. Presečne tačke. Jedna presečna tačka, druga presečna tačka. Hop, presečna tačka. Hop, presečna tačka. Evo ga. Evo ga. Evo ga. I šta je ovo? Ovde vam je vreme tokom koga vam je oscilator iznad crvenog napona. Dakle, to vam je nula. Dakle, ovo ovde, nisam lepo nacrtao, će da bude potpuno suprotno. Evo ga, sad ćemo lepo da nacrtamo. Dakle, evo ga, lepo nacrtamo. Tu mi padne izlaz na nulu. I to će biti ovaj signal S1. Evo ga ovde S1, čekajte. Na vertikalu pišem vreme, vrednost. Vrednost je 1, ovde je 0, ovde je TS, to je vreme, to je kraj 1 per 1. To je to. E sad, šta je ovde šta? Ovde je 0. Ovo vreme je, ovo je komarac ili nešto drugo što leti, ovo vreme je D' puta TS. Sad, šta ja znam? Ja znam da je ovo vreme osnovica trougla, to je D'TS, dakle, kroz D'TS. Koliko je visina tog trougla? Vm minus vm, dakle, veliko vm minus malo vm. Jednako, dakle, koristim sličnost trouglova, veliki trougao, kolika je njegova visina? 2vm. Kolika je njegova osnovica? TS. TS i TS se skrate. I šta dobijem? Dobijem da mi je Vm minus malo Vm sa 2Vm jednako D'. Odnosno da mi je D' jednako. Jedna polovina minus malo Vm kroz 2Vm. Je li tako? To je to. Što je jednako? Jedna polovina, 1 minus Vm sa Vm. A koliko je D? D je jednako 1 minus D'. Dakle, i D i D' su funkcije vremena T. Mislim, što da je care about that, da treba da pišem to 300 puta, nadam se da ne. To je jednako 1 minus 1 polovina, pa onda minus i minus postane plus Vm sa 2Vm, zato što 1 polovina ne smije da zaboravim. Što je jednako? 1 minus 1 polovina je 1 polovina. Izvučim je pred zagradu 1 plus Vm sa Vm. To je to. I kako ja dobijem duty ratio? Dakle, dobijem da mi je duty ratio D jednako 1 polovina 1 plus Vm sa Vm. Ok? A šta ja želim? Ja želim duty ratio koji izgleda ovako. Uzmem pa izjednačim jedno i drugo. Dakle, 1 polovinu, mislim da sam to mogu da skratim, ajde, 1 plus mogu sam i to da skratim, Vm, e sad ovo veliko Vm više nije Vm koje je u oscilatoru. Čekajte, moramo sad da uvedemo neko drugo označavanje. To drugo označavanje će da bude, gde sam stavio suđer, onda bacio sam ga ovde. Ovo Vm više neće biti Vm, nego će biti V amplitude, pa će da se zove Va u daljem tekstu. Evo ga, evo ga. V, to je amplituda. Pa će ovde da bude amplituda i ovde će da bude amplituda. Evo sad smo popravili, koristim prednosti tabla. Dakle, šta je sa leve strane? Sa leve strane je jedna polovina 1 plus VA, da prepišem prvo levu tablu, VA sa VIN, dakle amplituda kroz VIN, puta sinus omega 0T, je jednako 1 polovina 1 plus V modulišuće kroz V
M, što je amplituda, ali ovaj put amplituda ne generisane srednje vrednosti, nego, nego amplituda trougornog oscilatora. Jedna polovina se skrate. Kad se ovi skrate, jedan i jedan će da se skrate od uzimu. Prema tome, koliki je vaš Vm? Vm, modulišući, je jednak Va puta sinus omega 0t. Dakle, to je ono što ima, što mi treba. Pa ću to još da šta uradim? Dakle, Va sa Vin, pardon. Samo sekund. Razmišljam kako da najlepše napišem. Napisat ću ovako najlepše. Va sa Vin, Va sa Vin, sinus omega 0t. Dakle, to je ono što hoću da imam na izlazu. Normalizovan izlazni napor prema maksimalnoj vrednosti, to je Vin. A onda to moram još da pomnožim puta Vn. Ok. Hoćete li jednostavniju stvar? Jednostavnija stvar kaže sledeći. Ovo je ništa drugo nego pojačavač. Vm malo kroz Vm veliko. Ovo je modulišući napon, a ovo veliko Vm je amplituda generatora trougornog signala. Vam je jednako Vout srednje kroz Vin. A? Ok, zašto? Zato što sam Vout smislio da je Va puta sinus omega 0t. Ja sam mogao da smislim bilo šta drugo. I ova jednačina je zapravo glavna jednačina. Znate li šta je ovo? To je pojačavač snage u klasi D. Dakle, ovo je klas D. I tako je počeo svoju naučnu karijeru Petar Lušević, koji će uskoro da doktorira, koji je radio za svoj master rad klas D pojačavače. Dakle, kako idu klas D pojačavači? Upravo ovako. Klas D pojačavač vam je običan inverter. I tako su se, vratili smo se na početak, vratili smo se na analognu elektroniku. Šta smo uradili sa tom analognom elektronikom na koju smo se vratili? Tamo su bili pojačavači snage ovakve, onakve, klasa A, klasa B izobličenje. Ovde imate đubre koje uzrokuju viši harmonici. Zato što vi seckate ulazni napon i pravite izlazni napon od maksimalno tri vrednosti napona na ulazu. Može da bude Vin, može da bude nula, može da bude minus Vin. Morate da filtrirate visoke frekvencije, na šta ću ja da dođem malo kasnije koliko na sledećem času. Ali, do čega to dovodi? Dovodi do toga da vam je koeficijent korisnog dejstva praktično 100%. Zašto? Zato što u pojačavaču ovakvom nemate nikakve disipativne komponente. Imate samo prekidače i diode, koji su, ako su idealni, nedisipativni. Prema tome, ovo je ono što vam kaže šta vam radi modulator. Dakle, modulator vam omogućava da dobijete na izlazu napon koji je preskaliran modulišući napon. Dakle, Vm, modulišući napon, kroz amplituda oscilatora vam je srednja vrednost izlaznog napona kroz ulazni napon. To je to. I ovo je, ja mislim, najvažnija stvar koju imate. Dakle, vi na taj način sa nekim malim signalčićem od par volti napravite par stotina volti na izlazu kad imate uninterruptible power supplies, kad treba da napravite 325 volti puta sinus 2 pi puta 50 Hz t. I to je to. Ok. Kakve veze ovo ima sa nama i sa ova dva načina upravljanja? Dobro. Ovo je jedan način. Koju ćemo sad boju cijan? Ona je dovoljno, ne, nije, njega imamo. Zeleno. Zeleno nisam imao. A šta će biti ako ja uzmem i ovde, nasuprot onome Vm-u, nacrtam ovde minus Vm? Šta će biti sa tim minus Vm-om? Taj minus Vm će proizvesti signal koji će izgledati ovako. Ups. Ovo je zaista loše nacrtano. Sada ćemo da popravimo to crtanje. I šta će biti sada? Ovo zeleno će biti D2 puta TS. D2 prim puta TS. A ono crno sad više nije D prim TS, nego će biti D1 prim puta TS. I sad, šta dobijete? Dobijete da vam je D1 ovo što je bilo, a da će D2 da bude, iskoristimo malo prednosti tabele, obrišemo klas D1. I dobijemo da je D2
jednako, jedna polovina, jedan minus Vm sa velikim Vm. Ok? I sad do čega smo došli? Došli smo do toga da ja i na jedan i na drugi način mogu da upravim. Dakle, ja mogu da... Ja mogu da. Šta ja mogu da? Mogu da uradim sledeće, mogu da obrišem tablu za početak. I da se setim jednačina koje sam imao na početku. Levi stup i desni stup mogu da budu upravljani zajedno, mogu da budu upravljani odvojeno. Jedna varijanta je da je V out jednako D1 minus D2 puta V in. Što je jednako što je. Možete da upravljate tako što će D1 da bude ono što je bilo ranije D, dakle D minus, a D2 da bude komplement, dakle da od ovog crnog signala, dakle, bude S3 što je jednako S1 na ne. I u tom slučaju će biti D minus 1 minus D puta V in, što je jednako 2D minus 1 puta V in. Okay? To je jedna mogućnost. Ta mogućnost je kada je S3 jednako S1 komplement. Takođe, postoji i zelena mogućnost, a zelena mogućnost kaže da je V out jednako kao i pre, D1 minus D2 puta V in, što je jednako što je jednako. I sad ćemo da uzmemo D1 i D2 koji su dobijeni zelenim flomasterom, poređenjem sa plus Vm i sa minus Vm. Ovo D1 bi mogli da napišemo sa crvenom bojom, međutim ja to ne mogu sada da pišem ponovo, jer smo već probili vreme za čas za probu. Dakle, to će da bude šta? To će da bude jedna polovina od 1 plus, neka bude plus, Vm sa 2Vm, minus D2. A šta je to minus D2? To je minus jedna polovina plus Vm, sad ovaj minus postao plus, kroz 2 Vm. Što je jednako? Što je jednako? Jedna polovina minus jedna polovina se skrati, dva puta saberem isto, to je jednako Vm sa Vm. 2D minus 1 na gornji način, šta će da bude jednako? Dakle, 2D minus 1, čekajte polako, da obrišemo ovo S3 da je jednako S1 komponent. Hop, hop, hop. Čemu je to jednako? Uzmite pa pomnožite ovo D1, dakle to je D1 minus D2, neka bude 1, neka bude 1, neka ovde bude 1. Dakle, samo jednu stvar koristim, 1. Dva puta pomnožim, oduzmem 1, to je Vm sa Vm puta Vm. Jel vidite, ovde sam zaboravio da napišem Vin, sad ćemo to da popravimo. Dakle, treći čas danas snimam, pa mi je već puno, Vin, što je jednako puta Vin. Šta je moja poenta? Moja poenta je da imam dva načina upravljanja. Crni je način upravljanja kada mi je S3 jednako S1 komplement. To je ovaj slučaj ovde, spregnuto upravljanje stubovima. I imam drugi način, kada ja ništa nisam pretpostavio, nego sam sa minus Vm radio komparaciju. Ako radim sa minus Vm komparaciju, ja moram da dodam još jedan komparator. Da dodam još jedan komparator, to zahteva malu doradu šeme, a mala dorada šeme je simetrična dorada šeme. Simetrična dorada šeme izgleda ovako. Evo, sad ću da idem, nemojte se sekirati. Isti oscilator dovedemo ovde. I to će da ide na minus, ovde će da ide na plus. Šta će da ide na plus? Minus Vm, Vm. Ovde će da mi dođe S3. A ovde mi više S1, druga varijanta je da ovde stavim invertor i da tu dobijem S3. Ok, S1, S4, S3, šta je ovde? Ovde je S, ovako je S2. S1 i S2 su komplementi, S1 i S3 su komplementi, S1 vaše, to je to, to je dijagonal. Druga varijanta je S3. Kako ću da dobijem stanje ostalih prekidača? Dodam ovde još jedan invertor. I ovde će mi biti S4, tako. Dakle, S3 i S4 su nezavisno upravljeni, a u gornjem slučaju su zavisno upravljeni. Čekajte da napišemo to na lep način. Dakle, 2 i 4 će ovde da zamene mesta.
ovdje će da bude S3, S4, ovdje će da bude, ups, ne, ne može da bude, to će da bude problem, jer će da bude problem vatrometa, dakle, nismo mogli da spasimo označavanje, dakle, S1, S4, S3, S2. A ovdje imam S3 i S4 koji se dobijaju nezavisno od onih gore. Dakle, da bih to uradio, sad ovo vjerovatno nije jasno jer su više brzo ispričano jer je čas već prošao. Dakle, ovdje će biti zeleni slučaj S3, S4. Dakle, to su alternative za gornji slučaj. Dakle, šta je? Gornji deo šeme mi postoji i u spregnutom upravljanju i u nezavisnom upravljanju stubovima. Donji deo šeme postoji samo u slučaju nezavisnog upravljanja stubovima. Ako nezavisno upravljam stubove, dobijem alternativne signale, jer ovi S3 i S4 se odnose za crveni modulator. Čekajte, tako ćemo to da napišemo. S3 i S4. Šta je ovo? Crvena je odrasta. S3, S4. To je to. I evo sad imamo kompletnu šemu. Dakle, donji deo se koristi samo kad koristite spregnuto upravljanje stubovima, pardon, nezavisno upravljanje stubovima, a gornji deo vam završava sve ako imate spregnuto upravljanje stubovima. Ako imate spregnuto upravljanje stubovima, nemate nulu. A ako imate nezavisno upravljanje stubovima, onda imate i nulu kao moguću vrednost, moguću trenutnu vrednost ulaznog napona. Sad naravno vidim da sam nekonzistentno označavao boje. Dakle, kako bi konzistentno označio boje sada? Dakle, poštenje pamet mačkom nadep, što bi rekli oni naši nekadašnji. Zelena boja. Zelena boja kaže imam ovo, imam ovo, imam ovo. A koja je bila crvena boja, crvena boja, imam samo ovo i imam ovo. Dakle, za slučaj kad imam nezavisno upravljanje stubovima, imam tri moguća nivoa, a spregnuto upravljanje imam dva moguća nivoa. Ok, what's the difference? Prva stvar, ovo nije neka cena. Dakle, dodam jedan komparator, kad već imam oscilator, baš me briga. Drugo, da od VM napravim minus VM, dodam još jedan operacioni pojačavač, baš me briga, nikakva je razlika u cijeni. Pa zašto bi onda radio to? Zašto bi, bez obzira što je mala para, zašto bih to radio? Odgovor se nalazi u spektru generisanog napona i u spektru ulazne struje. Generisani napon će tu biti glavni i to je tema za sljedeći čas. A glavni lik koji se time bavio dugi niz godina, dakle, jedan od tih koji je to radio sam bio ja za magisterski rad, koji još ne možete da nađete, jer je iz 92. godine, dakle još malo pa 30 godina je gol. A ja sada da se vratim na ekran. Ja imam ukupno oko 1000 citata, a Donald Graham Holmes, mi ga inače zovemo Graham Holmes, on ima samo na jednom radu koji je radio sa Tomom Lipom, Tom je pokojni, ja ne znam, ja sam ga posljednji put vidio 2000. u Galveji u Irskoj, dakle ima 4090 citata. Ja imam 1000 i nešto preko citata, dakle samo ovaj jedan rad mene 4 puta skoro preskače. Dakle, Pulse Width Modulation for Power Converters, Principles and Practice, ja mislim, to je knjiga, ali ta knjiga vam rešava tu modulaciju. Čekaj, ima još jedan tip koji priča o modulaciji, ali on se zvao se... Evo ga, zio ga se. Ups. Evo ga. On isto ima jako značajne radove koji se tiču PWM-a, odnosno impulsne širinske modulacije. A kako je prošao, možete da pogledate na Wikipediji i da vidite zašto se ne treba zamerati kolegama. To je to. Dakle, nastavak priče ide u smeru računanja spektra generisanog napona. Imam još nedelju dana, stižemo bez ikakvog problema sve da ispričamo, nikakve više panike nema jer ovo što je trebalo sam prošao danas sa promenom u načinu predavanja. U tekstu koji imate u skripti, u onome što imate na sajtu, imate izvođenje spektra generisanog napona preko Jacobi-Anger expansiona i preko Besselovih funkcija. To nije za ispit. To je iz mog magisterskog rada od pre skoro 30 godina. Dakle, the point je, nemojte da se bavite prepisivanjem Jacobi-Anger expansiona i da se bavite prepisivanjem Besselovih funkcija na sitne papiriće, to neće biti na ispitu. To je samo proširenje, pošto sam ga imao, pa sam ga imao, pa da se ne baci. Dakle, nastavak sledeće nedelje i završavamo bez ikakve brige i bez problema. Kako će biti rezultati kolokvijuma? Rekao sam ne pre sutra, izvesno neće pre sutra, najverovatnije ne ni preko sutra. Ok, bit će u svakom slučaju, bit će uvid u radove kako treba.
Šta kaže vreme 54? Dobro je.